ova alava otimačina i pljačka koja se događa pred našim očima, pored našeg još uvek zdravog razuma. Dakle, oni, neki tamo, oni nam otimaju šume, planine, njive, zemlju, otimaju vazduh, otimaju reku. Reku otimaju, vodu otimaju, koje sve manje ima u celome svetu, pa i kod nas. Dakle, malo sam zaista se uznemirila i uzbuđena što ovo govori. Dakle, zaista svako mora da unese delić svoje energije i da doprinese borbi za opstanak, borbi za život. Možemo mi to.